Podaci od maja meseca ove godine kažu da je 26 žena ubijeno, dakle, do tog trenutka u našoj zemlji, a dakle, toliko otprilike u prethodnoj godini za 12 meseci. Koliko se pomičemo sa one tačke u kojoj smo bili upravo tog maja meseca i šta kažu današnji podaci, kako teče kampanja u borbi protiv nasilja nad ženama i koje su novosti kada je u pitanju život i dakle, negde borba za normalan život žena koje su neko vreme u sigurnim kućama ovoga grada, reći će nam gospođa Vesna Stanojević. Dobrodošli. Dobar dan, hvala. Šta se desilo od maja meseca, dakle, do danas? Odnosno, bilo je pomaka, javnost se pokrenula, takođe, može se reći, i predstavnici vlasti. Kakvi su do sada koraci učinjeni od onog trenutka? Šta se desilo među vremenu? Pa, nažalost, u maju mesecu, kad je onako, što bi rekli, bio onaj crni vikend koji je za vreme koga je ubijeno 7 žena. Naravno, broj je mnogo veći ako uzmemo obzir na ubice koje su poradile i samoubice, ali generalno 7 žena je izgubilo živote za vreme tog vikenda. Posle toga je bilo malo, ajde, uslovno da kažem, zatišja, u moju veliku nadu da će se to i prekinuti na neki način. Međutim, posle toga je ubijeno ono dete na Novom Beogradu, odnosno Zemunu. Sećate se što je otac pretuko onog mališana, bebu, koji je izdahnuo, nažalost, posle tih batina. I evo sad smo imali iz prošlog vikenda opet 2 ubistva žena. To sam htjela da kažem, da. Znači, ova žena koja je ubijena u Kaluđerici, pa se muž posle toga samo ubio. I isto to se desilo u okolini Kragujevca. Prema tome, nastavljamo sa tom strašnom serijom i tim još gorim podacima koji nas sve nekako ostavljaju, ja mislim, bez teksta. I sad ukupa brojica te dve bebe koje su ubijene, jedna u januaru, a jedna nedavno, i ovim ženama koje su ubijene, taj broj je došao do 29. Znači, mi 29 imamo ubijenih u porodiči svađama u Srbiji od početka ove godine. Vi ste rekli, Maro, tačan podatak, u prošle godine je ubijeno 26 žena u toku cele godine. Međutim, ova godina od početka pokazivala neku lošu tendenciju. Ja, naravno, koje to pratim i radim i svakodnevno sam u toj priči i slušam i žene, imam prilike sve to da vidim. Videla sam da nije, da se tu nešto dešava, da je loše krenulo, tačno tako. Postoji nešto sa čim povezujete taj moment? Pa, mene to često pitaju, međutim, ja ne mogu, već sad ljudi kažu ove vrućine, ali te prošlog vikenda su te dve žene ubijene, pa su se ljudi posle toga samo ubili i onda kažu, znate, od ovih vrućina. Psihijatrijski bolesnici. Ma čekaju, u maju nije bila vrućina, pa se desilo toliko ubistava. Znači, ne možemo povezivati. Ja ne mogu, ja nisam stručnjak da bi mogla te vrste, da bi mogla to da povezujem. Često se dešava, neko kaže, vidi kiša, pa loše vreme, pa ne znam, košava, pa to utiče na psihijatrijske bolesnike, verovatno. Ali mi moramo da znamo da ne ubijaju samo psihijatrijski bolesnici, nego ubijaju ljudi za koje vi mislite, kada ih vidite, koje žive u vašem okruženju. Ugledne komšije pored vas. Naravno. Mirni ljudi koji su svuda, ok, svuda na poslu, što kažem, na ulici, u kafani, u porodici, bilo gde, su u redu, a onda se desi da neko napravi tako jedno masovno ubistvo, posle čega se svi mi pitamo šta se ovo desilo. A pritom ne radimo ništa na toj preventivi koja je suštinski tu jako bitna. Mi moramo već da znamo preko naših institucija koje rade to i preko centara za socijalni rad koje evidentiraju porodice u kojima ima nasilje i preko policije, jer niko se nije obratio prvi put policiji pa se posle toga desilo ubistvo. To su uglavnom stvari koje se ponavljaju. To traje godinama, nekad ne godinama, nekad mesecima, ali svejedno vreme. I onda se u tim nekim situacijama ne reaguje možda dovoljno na način na koji bi to trebalo, nego se otprilike smatra i dalje, što ne bi smelo, to je porodična stvar, to je njihova stvar te porodice. A pritom svi znamo da godinama to više nije stvar porodice, nego je nasilje u porodici stvar društva. Prema tome, ako gledamo kao stvar društva, onda bi svi morali da kažemo, čekaj, to je krivično delo kao i svako drugo koje se goni po službenoj dužnosti. Ne može da se desi. Evo primjer, od juče bila nedelja. Nama je sigurno kuću dovedena žena koju je ćerka maltretirala. Gde je ona, zbog toga što je preživjela... Da, i to su vrste porodičnog nasilja kojima se ne priča često. Naravno, kojima se često ne priča. Gde je žena od tog straha i od svega toga skočila kroz prozor, polomila se i tako dalje. Ona je završila kod nas u sigurnoj kući. A pritom ja pitam danas, a gde je ta ćerka? Zašto ona nije u zatvoru? Znate, to su neke obrnute situacije koje ovde
Ja se iskreno nadam da će profunkcionisati. Ali objektivno nam u sigurnim kućama borave žene koje umjesto da su u svojim kućama i svojim porodicama, onda gdje su one učestvovali u izgradnji, gdje su se žrtvovali, trudile, da, deca također, a nasilnici slobodno šetaju ulicama i da ne kažem, umjesto da su oni sklonjeni, upravo zato što je potrebno da se pokrene određeni postupak, mi imamo situaciju da se žene sklanjaju, a da one koji učinio nasilje čeka na sudski postupak, pa procedure dugo traju, pa je to sa policijom, pa tužilaštvo, pa sudovi, pa centri, da ne nabrojam šta sve, već vi to znate. Da, mi smo jednom prilikom u ovoj emisiji pomenuli tu sjajnu predstavu Trpele koja govori o ženama koje su ubile svoje zlostavljače. Jeste. I tu je vrlo jasno opisan jedan deo našeg društva, odnosno da je negde neka od žena nasledila tu rečenicu da treba trpeti nasilje, naravno, jer nemaš izbora, odnosno ne trpeti, nego kao, ne da treba, nego moraš eto, to je sastavni deo života to u porodici. Da, to ti je sudbina, otprilike. Koliko nas to zaustavlja u čitavoj borbi i napretku? Pa zaustavlja nas, da ne kažem mnoge stvari, to sad suštinski nisam rekla ništa konkretno. Da, da. Ali to, ali to običajno pravo. To vaspitanje. To običajno pravo o kojem vi govorite nas mnogo zaustavlja i mnogo onemogućava. Jer vi sad imate situaciju, ja naravno ne govorim o Beogradu, Beograd nije Srbija, ali mi imamo i sada i u Beogradu u krajnjoj liniji, a da ne govorim o gradovima koji su i ostalim delovima Srbije koji su van Beograda, gde žene prosto smatruju da su udajom završila i da kažem uslovno neku svoju karijeru. Rešile sve probleme. Da, da, i gde one prihvataju ono što im se nudi, a prihvataju, znači takav loš život, prihvataju na neki način su tako naučene od svojih majke. A njihove majke od svojih majke, to se generacijski prenosi. I one postaju neko ko veruje da to što se dešava mora tako da bude. Jer tako se dešavalo, odnosno to tako je bilo godinama pre toga. I da će majka često kaže ćerci, pa trpi ga i ja sam trpila svog oca. Pa će to jednog dana da prođe. Jednog dana će tebi život da prođe. Dok njemu prođe ludilo, proći će i njoj život. U čemu? U trpljenju. I opet jednoj poruci koju ona šalje svoje ćerci ili svom sinu da također treba da trpi. I sve tako u krug. Naravno, to je krug i to je jedna karika koja se vrti, a iz koje mi nemamo izlaz ako ne krenemo da radimo nešto konkretno gdje ćemo stvarno slati poruke. Stanite, nasilje, nema opravdanja. Znači, ne postoji razlog da se nasilje trpi. Često ćete vi čuti od žena koje kod nas dođu, koje su trpile nasilje, gdje ona sama izgovori rečenicu, znate, ja sam bila kriva. Zašto? E pa to je najgore. Pa zato što on recimo nije uradila to i to. Sada ne nabrajam neke banalne stvari koje nabijanje mi čujemo. Nabijanje i osjećaj griže savesti. Da, da, da. I onda je ona bila kriva i prosto je ona smatrala da je ona time što nešto jeste uradila ili nije uradila, njega izazvala, on je nju tuko ili ošamario ili ne znam, udario i već taj izbacio napolje, a to je nešto što je njemu dalo opravdanje zato što ona nije uradila nešto je on očekivao. Neverovatno, ali u ovo vreme, u 21. veku, mi živimo tako. I mi dalje verujemo u to. Ne postoji krivica za batine. To mora svaki onaj ko gleda danas u vašu emisiju, a nasilnik je, da shvati. Ako ti nešto ne odgovara kod partnerke, kod partnera, sasvim sve jedno. Pa ljudi, ovo je zemlja demokratije, pa ima mnogo načina da se stvari reše na drugačiji način. Koliko je naše zakonodavstvo oštro ili pak blago prema ženama, upravo koje smo pomenuli, koje eventualno u odbrani od nasilnika reše problem tako što se njega rotosiljuju? U kom smislu mislite? Hoću da kažem, evo, kad smo pomenuli predstavu koju smo govorili, dakle, žene koje su ubile svoje zlostavljače, koliko je zakonodavstvo imalo razumevanja za te olakšavajuće okolnosti u konkretu? Da, da, izvinite, nisam razumela pitanje. Ja nisam bila jasna. Sad ću da vam kažem, mi smo pre nekoliko godina radili sa ženskim zatvorom u Požarevcu. Ja sam odlazila tamo, imala sam prilike da vidim žene koje su osuđene upravo za ubistva ili, ne znam, podstrekivanje za ubistvo, zavisi šta je bilo u pitanju. I također sam imala prilike da vidim da su te kazne prema ženama koje su ubile svoje muževe neuporedivo više nego u obrnutoj situaciji. Zašto? Zato što se ta krivična dela uglavnom kvalifikuju kao ubistvo sa predumišljajem. Jer ako je ona njega ubila u toku noći ili spavanja ili ne znam... Ona je tome razmišljala i smišljala. Ona je to pripremila, znači ona je pripremila, ona je svesno išla na to da ga ubije. Ona se organizovala na svoj način i ubila ga. Kod muškaraca, kad on ubije ženu, odnosno partnerku,
onda je to ubistvo u afektu, na mah, zavisi kako se to tretira, zato što ga je ona iznervirala, pa je on, ne znam, potegao nož, pesnicu, čekić, kao što je pre neki dan u Kragujevcu, i sliče stvari i ubio svoju partnerku. Prema tome, to su različite kvalifikacije, ali ja lično mislim da to nije problem u kvalifikaciji, problem je u našim glavama i onima koji o tome odlučuju, jer je to potpuno druga priča. U toj predstavi Trpele, ja sam prepoznala ženu u predstavi s kojom sam ja imala kontakt i s kojom sam ja, ona je žena provela skoro, ona je bila osuđena na 13 godina zatvora za ubistvo muža koga, koliko sam ja iz cele priče shvatila, ona nije ubila, nego je neko drugi to uradio, navodno je ona to platila i već da ne pričam. Da, rekla, pomenula komšijem ili kako već bilo. Naravno, da ne pričam, ali od prilike bila je osuđena. Ona je tek nešto, možda 6 mjeseci ili godinu dana pred izlazak iz zatvora dobila skraćenje kazne. Pre toga nije. A pogledajte sad ove obrnute situacije kad su u pitanju nasilnici. Prosto to se i pušta ranije i razne olakšavajuće okolnosti i dobro vladanje u zatvoru i svašta, svašta. I uopšte taj odnos prema ženi, njoj su, ja sad naravno delovaću možda, kako da kažem, a ne bih htela, njoj su sve vreme sudili muškarci. Znači, muškarci su bili ti koji su sudili, a da ne govorim, to je bilo i malo nacionalizma, imajući u vidu, sam ne bih to da pominjem, mislim da nije popularno, imajući u vidu da je on koji je ubijen bio iz jedne od naših bivših republika, a sve sudije, nažalost, i svi tužioci koji su njoj sudili, također su bili iz tih republika. Prema tome, imala sam prilike da vidim tu jednu nesrećnicu koja je ostala i bez deteta. Za sve vreme, dok je ona bila u tom zatvoru, njeno malo muško dete koje je ostalo samo je raslo uz tog strica, koji ga je verovatno ceo život učio i pričao protiv majke. Naravno, ja znam da nije potpuno, prihvatam ono što i vi i mislim isto što i vi, niko nema pravo da digne ruku ni na koga. Naravno. Nema tu opravdanja, ni za kakvo nasilje, ono što sam malo pre rekla, prema tome nema ni za ovo. Ali postoje, da, postoji nešto što možda treba imati u vidu kad su takve stvari u pitanju. Prosto ne dozvoliti da nam svaka priča bude šablonska. Jeste, nisu to šablonske priče. I slučaj iste. Jasno. Prema tome, te žene iz te predstave Trpele su imale svaka svoju priču. I onda kad su podigle ruku i nešto uradile, to je bilo već nešto što nije moglo da se trpi. Jednostavno, kako da kažem, kraj i nemogućnost bilo čega drugog. Opet, da me niko ne razume pogrešno, ne pravdajući. Ali prosto moramo... Ali postoji ta strana istine koja se ne može zanemariti. Naravno, moramo da budemo objektivni kad su te stvari u pitanju. Gospođa Stanović, je li bilo momenata kada ste hteli da prekinete svoju misiju koju vodite u borbi za ove žene? Kada vam je već bilo dosta svega u smislu nepostizanja rezultata koje mislite da treba da se postoje? Znate kako, ja sam se priključila radu SOS telefonu u Beogradu 1992. godine. Znači, mnogo je godina iza mene rada. Naravno, 1996. smo mi osnovali savjetovalište koje i danas postoji, nevladina organizacija. Pre neki dan je bilo 19 godina kako radimo. Znači, za sve to vreme zaočekivati je bilo da nailazimo na razno razne probleme. Oni problemi koji su kod nas evidentno najveći su materijalne prirode. Mi sad imamo probleme materijalne prirode vezano sa izdržavanje i rad tih sigurnih kuća. Jer prosto, opet ću da kažem nešto što mislim da možda nije, eto, neće, ali svi oni koji me slušaju neće prihvatiti, ali prosto kad su žene u pitanju, nema tu mnogo razumevanja. Kad su deca u pitanju, još ćemo nekako to da objasnimo, jer smo mi skloni svi da kažemo, ajde, pomognemo deci. Ali majke, uvek postoji varijanta, pa možda je ona kriva. Ona nikad nije kriva, malo po što sam rekla i ponovila. U tom periodu, čak i za vreme bombardovanja, radili smo svaki dan. Nije postojala ni jednog sekunde u mojoj glavi, ni način razmišljanja da ja prekinem. Znate kako, vi se vežete, a ne emotivno, nije sad tu pitanje emotivno, jer to ne bi ni smelo. Ali s druge strane, vi imate obavezu da neke stvari koje su one započele nastavite i budete uz njih. Da im pomognete, da ste podržite. Ja bi se osjećala kao izdajica ako bih to prekinula, verujte mi. Vrlo iskreno. Mene jedino možda u nekim situacijama iritira pakost, ljubomora, zloba. Ono što je možda najgore u raznim ženskim grupama, gde to nikad ne bi smelo da se desi, a u stvari vidite koliko tu nema solidarnosti. To je ono što je loše.
Inače, ovo što mi radimo, mislim da je da vrlo human i mnogo težak posao. Jer, znate, vi ne možete očekivati da pomognete svima. Da, nikada. Da. Ali, s druge strane, ako pomognete jednoj, dve, tri, a pomognemo naravno mnogo većem broju, ste uradili mnogo. Uradili ste mnogo. Za kraj ovog razgovora, jeste li zadovoljni odgovorom medija, koliko su mediji pomogli i jesam. Koliko pomažu? Jesam. Ja lično mislim da su mediji vrlo korektni, da mediji to rade na jedan vrlo profesionalan način, da se ne čeka, evo sad recimo i ovo moje gostovanje danas kod nas, prosto ne čeka se da se nešto neki desi. Neki povod da se desilo, tačno, da. Da bi vi sad pravili od toga neku medijsku da, da skretali priču, pažnju. Jasno, nego da se to radi vrlo organizovano, na jedan lep način, na jedan vrlo pristupačan način, što je jako dobro. To je ono što je po meni, ja mislim prosto da u medijima mi koji radimo ovo u Savetu ulištu protiv nasilja u porodici imamo jako dobre saveznike yes. i saradnike. Tako da, eto, hvala svima na tome. Hvala vama na izdvojenom vremenu hvala i na borbi koju vodite.